Dobar dan, dobrodošli u pres centar Udruženja novinara Srbije. Danas smo se okupili da bi predstavili studiju o uzrocima deformacije na objektima i u terenu u naselju Drvno kod Kostolca. CEKOR, Centar za ekologiju i održivi razvoj, zajedno sa Udruženjem Zdravo Drvno, poziva nadležne organe da pristupe raseljavanju sela Drvno koje je sa tri strane okruženo ugljenokopima i čiji su meštani izloženi intenzivnim rudarskim radovima, štetnim uticajima termoelektrane, devastaciji nekretnina i zdravlja žitelja ovog sela. Tim povodom danas su sa nama profesor dr. Dragutin Jevremović, diplomirani inženjer geologije i autor ove studije, gospodin Zvezdan Kalmar, koordinator za energetiku i monitoring međunarodnih finansijskih institucija CEKOR, i Slađan Perić, predsednik Udruženja Zdravo Drvno. Na početku će nam se obratiti gospodin Zvezdan Kalmar. Zahvaljujem se. Pa ja bih samo rekao nekoliko reči kao neku vrstu uvoda, da ne bude da je ova publikacija, da je tako pala s kruške, da odjednom smo se setili, probudili se jedno jutro, pa ajde da uradimo neku analizu uzroka pukotina. Moram da kažem da je u pitanju jedan, za budućnost Srbije, jedan izuzetno važan, jedan izuzetno težak problem, zbog toga što ova studija se zapravo bavi jednom od teških negativnih posledica koju građani Srbije, u ovom slučaju građani sela Drvno, trpe od rudarenja lignita i od korišćenja tog lignita za proizvodnju električne energije. Mi svi vrlo dobro znamo da je energetike Srbije praktično jedan od garanta za budućnost i smatramo, za budućnost ekonomije i uopšte društva u Srbiji, i smatramo da je neophodno da ekonomija, odnosno energetika i ekonomija kroz nju budu održive, ne samo u smislu te neke finansijske investicione održivosti, nego isto tako je neophodno da ekološki, socijalno, ti projekti koji se odnose na energetiku budu održivi. Svi znamo da je u planu nova termocentrala u Drvnu i da se planira proširenje kopa u Drvnu i u dubinu i u širinu. I u tom smislu pokušavamo da predstavimo problem koji trpe građani ne samo Drvna, u ovom slučaju ćemo danas pričati o Drvnu, nego isto tako i građani drugih sela koji žive u okolini kopa Drvno. I praktično ova konferencija za štampu je jedan, da tako kažemo, jedan prvi značajan korak kojim ćemo da krenemo u pravcu da nadležnima, odnosno Elektroprivredi Srbije, predstavimo sve teške probleme, da uspostavimo jedan dijalog sa ciljem da se obezbedi ta, malo pre što sam naveo, socijalna i ekološka održivost energetike, i u tom kontekstu da se i kineskim partnerima, odnosno partnerima koji finansiraju izgradnju nove termocentrale i koji će najverovatnije finansirati i učestvovati u izradi proširivanja kopa u Drvnu, isto tako predstave ovi problemi, da bi se ti problemi na pravi način rešili, odnosno da bi se građani koji su i zdravstveno i imovinski izloženi negativnim uticajima zaštitili od tih negativnih uticaja. Vi ste malo pre rekli da postoji, da je rudnik u Drvnu praktično sa tri strane zaokružuje selo. Osim toga, u pitanju su i transportni koridori koji će služiti za dovođenje i odvođenje mašina, dovođenje i odvođenje uglja. Sa treće strane su okruženi sa mašinerijama koje pripremaju ugalj i tako dalje, tako da praktično celo selo Drvno je zaokruženo. Osim toga, i u drugim selima u okolini termocentrale, kao što su Stari Kostolac, kao što su još neka druga sela, ljudi su izloženi negativnim posljedicama, i u tom smislu, kao što to radimo i u Kolubarskom regionu, mi iz CEKOR-a praktično zagovaramo to da se lokalni žitelji i da se javnost Srbije uključi u ovo donošenje odluka vezano za buduću termocentralu, odnosno za buduće rudnike, ukoliko oni budu uopšte mogući, i da se ide u tom pravcu da se obezbedi zaštita građana od negativnih uticaja. E sad, upoznavajući se sa negativnom situacijom u Drvnu, tu su i prisutni građani iz Drvna, mi smo zapravo shvatili da je jedna od najtežih posljedica zapravo uticaj vibracija, odnosno uticaj geoloških kretanja na kuće,
u kojima ljudi žive i neke od kuća su čak i do te mere ugrožene da postoji opasnost da se živi dalje u tim kućama. I isto tako smo saznali da postoje već i neki sudski procesi u kojima neki od građana pokušavaju da dobiju obeštećenja za štete na objektima, pa smo želeli da proverimo kakvo je stanje znači objekata u Drvnu, odnosno koji je to razlog zašto dolazi do tog sistematskog pucanja na objektima. I na taj način smo zapravo i uspeli da pronađemo jednog profesora koji je imao dovoljno hrabrosti i dovoljno integriteta i koji je bio zainteresovan da u interesu javnosti, makar i tako jednog malog sela, ali još i više u interesu svih građana Srbije da bismo obezbedili da budući razvoj Srbije bude održiv, bio je spreman da istupi i da nam pomogne da uradimo neku vrstu analize, naravno preliminarni, on će detaljno o tome da govori, nije to, ne možemo reći da je to sad jedno dubinsko, sistematsko i ne znam nijakakvo istraživanje, međutim ono na vrlo jedan ozbiljan i znakovit način pokazuje koji su stvarni razlozi zašto dolazi do oštećenja na kućama u Drvnu. I ja bih sada zamolio profesora da on prezentuje ukratko svoje nalaze iz Drvna. Zahvaljujem. Hvala. Znači, studija o uzrocima deformacije na objektima u terenu u naselju Drvno kod Kostolca rađena je tokom leta. Studiju smo radili kolega Srđan Kostić i ja i rečeno je već koji su osnovni zadaci ove studije. Praktično da se ustanove uzroci deformisanja ili uzroci deformacija objekata u selu Drvno. I onda smo mi morali pre toga da prikupimo neku fondovsku dokumentaciju, geološkog karaktera normalno. Nakon toga otišli smo na teren i zajedno sa predstavnicima obišli selo i odabrali nekoliko, u ovom slučaju 8 domaćinstava, gde smo praktično ustanovili, pregledali ta domaćinstva i ustanovili deformacije. Praktično, znači, pošto su to uglavnom pukotine na objektima, videli smo gde su te pukotine, potom geometrijske karakteristike pukotina. Kad kažem geometrijske karakteristike, mislim na dužinu, na zev, to je širina pukotina. To smo sve registrovali pomoću GPS uređaja. Onda gledali smo i nešto drugo, gledali smo i kvalitet gradnje. Znači, od kog materijala su ti objekti građeni, kada su građeni. Potom, posebno nam je bilo interesantno da li su temelji popucali, jer, znate, ako se razdvoji cigla i tako dalje, a temelj nije, to je već nešto drugo. Međutim, kod dosta objekata smo mi našli da su ti temelji ispucali i normalno gledali smo i udaljenje objekata od ivice kopa. Potom gledali smo da li su te pukotine paralelne sa ivicom kopa i posebno nam je bilo interesantno, recimo tamo gde smo imali neke bunare i tako dalje, da vidimo stanje voda, jer i upravo smo došli do onog što nam je bilo jako bitno, ako su neki bunari bili, da kažem, sa dubinom do nivoa vode, plićom, oni su sada ili presušili ili je dublje, što znači da taj površinski kop je delovao kao dren. Te vode su, znači, krenule da cirkulišu prema tom kopu. Znači, to su neki podaci koje smo prikupljali, potom smo uzeli postojeće geološke karte. Odmah da kažem da je odmah od 1956. godine krenula su ta geološka istraživanja, znači prospekcija, odnosno istraživanje ležišta uglja i urađene su tada i prve geološke karte, 1:100.000, to je list Bela crkva, jer tako pripada po onoj podeli. Ali smo išli i dalje, onda smo, urađene su, one nisu publikovane, to je ovo sadašnje Ministarstvo za rudarstvo i životnu sredinu, urađene su inženjersko-geološke karte, znači 1:100.000, ali su urađene 1:25.000, potom bilo i bušenje i mi smo koristili te podatke. Naime, šta je, kad se posmatra, teren je izgrađen uglavnom na površini lesa, ali dole to su peskovi i šljunkovi, uglavnom pesak, gline i normalno neka tri sloja uglja različite debljine.
E sada šta se dešava? Kada krene eksploatacija, znači kako se napreduje sa kopom po dubini, a mora da se vrši obaranje nivoa podzemnih voda. Sa obaranjem nivoa podzemnih voda mi imamo da vode počinju da gravitiraju prema kopu, dolazi do ispiranja najsitnijih čestica, to se zove mehanička sufozija. Jednostavno to i seljaci znaju, recimo kad preko leta crpi veću količinu vode iz bunara nego što treba, javlja se peskarenje, znači izvlači se pesak. Normalno dolazi do preslaganja i sa tim se javlja sleganje. I ne samo sleganje, kako kop napreduje, mi imamo, znači, kosine kopa, znači, onda se dešava da dolazi do horizontalnih pomeranja prema kopu. I sada relativno objekti su relativno blizu stotinak pa do 800 metara udaljenja. I čitavo selo, ono što ste kazali, ono je sa tri strane okruženo kopom, tako da te deformacije, odnosno te pukotine koje su se javile, su sigurno, mi možemo da tvrdimo sa velikom verovatnoćom, rezultat eksploatacije, jer je relativno velika dubina površinskog kopa, stotinak i više metara, to je jako velika dubina, tako da znači svi ti objekti su ugroženi površinskom eksploatacijom. I mi smo, ja sam ovo ono na početku kazao šta kako, sad ću vam prikazati, znači objekte, koje, odnosno, evo ovako, prvo smo locirali na ortofoto snimku gde je drvno. To je jedna slika. Druga, evo sad je opet ortofoto snimak gde smo mi locirali sva ta domaćinstva koja smo obišli. Ovde može da se vidi, to su 8 domaćinstava. Evo ispod, znači jedna tabela gde su navedeno, normalno nema smisla da čitam sad imena domaćinstva i tako dalje, domaćinstva sa koordinatama koje smo snimili pomoću GPS-a, onda smo na našoj karti, znači kada smo pomoću koordinata naneli te lokacije, onda smo odredili udaljenje, mi smo ovde napisali približno, ali to je razlika metar dva, beznačajna razlika uopšte za izvođenje zaključaka. I onda smo krenuli redom. Prvo smo dali evo domaćinstvo Živorada Perića, prikazali i onda dali ovde recimo šta se vidi. Znači vertikalne pukotine koje su nastale u temelju. Sada, da bismo proverili, kada vidimo neku pukotinu u zidu, da li se ona nastavlja kroz temelj, za detaljno moralo bi da se iskopa jedna jama pored temelja, da se vidi da li je pukao temelj. Ovde nismo baš to najbolje videli, na drugim mestima jesmo. Znači, šta je interesantno, isto pukotine koje su paralelne sa ivicom kopa, kad bi te pukotine bile upravno, to bilo nešto drugo. Međutim, ono što sam kazao, horizontalna pomeranja prema ivici kopa, znači te pukotine ovde se vide, tako da ovde imamo izjave, neću to da nema potrebe. E sad vidite, znači ovde mi smo prikazali, u studiji ih ima više, ovde smo sada, znači vertikalna pukotina sa spoljašnje, na spoljašnjem zidu porodične kuće prema dvorištu i ovde je ta pukotina koja se pretpostavlja i ona, nazire se da ona ide kroz temelj. Nismo mi, mislim, pošto ovo studijsko karaktera za detaljnije, trebalo bi i istraživanja, međutim, treba utrošiti mnogo novca da bi se najverovatnije došlo do ovog što smo i mi zaključili. Mislim, drugi izlaz sigurno nema. E, samo da, znači, ovo je sada jedno domaćinstvo Periše Stojadinovića i ovde smo mi dali, evo vidite, ako se u gostinskoj sobi vide pukotine širine do 5 cm, znate šta je to? To je jako mnogo, mislim, milimetar, dva i tako dalje, to je, ni to nije dobro, da se razumemo. Mislim, ne zove se džabe zjapeća pukotina. To je objekti koji su, znači, renovirani? Doći ćemo, imamo mi ne samo i stare objekte, imamo i nove koji su, tako da... Znači, i sad evo ovde je prikazano, znači, ukrštene pukotine u zidovima, u sobama stare porodične kuće, znači, to su svega dve slike, evo ovde u podu, lepo se vidi ovaj... čak može da se vidi širina te pukotine, u podu, u kuhinji i gostinskoj sobi, evo opet ovde paralelno sa ivicom kopa, što je nama... Evo sad ovde recimo ovaj bunar, normalno mi nismo mogli da izmerimo, ali smo sa vlasnikom razgovarali, znači on je nama kazao do koje dubine je bio nivo vode u bunaru, on je sada presušio, to je upravo ono što sam ja na početku kazao, znači dokaz...
Evo sada domaćinstvo Gojka Miloševića, lepo se vide ovde pukotine, evo usled deformacije sužen je i profil vrata od kupatila, kuća pre 50 godina sagrađena, više se ne koristi, tako da to je, evo su sada, evo lepo se vide zjapeće pukotine u kupatilu, jako ovaj široke. Pazite, recimo da bi bilo jedno, odvojila bi se pločica, ali pločice su isto popucale, to je isto znak, tako da mi smo to sve uzimali u obzir. Evo su pukotine u zidu, u dnevnoj sobi, stare napuštene kuće, vidi se to je jako široke. Ovde se vidi taj suženi profil vrata, potom domaćinstvo Zlatiše Nikolića, vide se i pukotine ovde, mada je dole su one date, recimo u temelju objekta, evo ovde se lepo vidi, ako pogledate na dnu tamo, znači temelj je pukao. To je već, temelj svako radi, znate, ipak je to beton i tako, ako je on pukao, znači u pitanju je sleganje, ovde zjapeća pukotina u betonu terase. Znači, čak je, znači, ne da je terasa odvojena, što je normalno, ali betonska ploča je praktično pukla. Potom domaćinstvo Saše Arsića, opet su ovde date, vidite, ovaj, u vidu zjapeće pukotinu u dnevnoj sobi širine 5 mm, ni to nije ovaj malo, imali smo i 5 cm, jer šta je, mi imamo praktično, malo ću zastati, i uzeli smo mi tu obzir, objekti su građeni, recimo pre 50 godina, stara gradnja i tako dalje, normalno da se tu deformacije javljaju veće. Kod novih objekata su manje, tako da sužena je pukotina, ali se javljaju deformacije. Imali smo tamo, nije, sad nije ni bitno, popločano ploča, betonsko dvorište, ploča je ispucala. Tako da, znači, ovde imamo... sada vidite, ovde smo mi, ono što sam kazao, geološka građa, to je ta geološka karta i na ovoj geološkoj građi može ovde da se vidi mlava, taj aluvion, pesak i šljunak, može da se vidi, evo ga tačno, lokacija sela Drmno. Mislim da vas time ne zamaram, besmislice da govorim, ne znam, miocen, ovo, ono, to su peskovi, šljunkovi, gline, više ima tu peskova, tako da, znači, došlo je do obaranja nivoa. Ovo je sada ta nova koja nije publikovana, inženjersko-geološka karta, ja je imam, 1:100.000, znači, opet tu možemo da vidimo, znači, ima legenda, tako da, a ovo je 25.000, znači, to je ipak krupnija razmera, nema u suštini geologija ista. I sad ovde jedan primer, ovo je Aca, pokojni Aleksandar Grujanac, koji je, recimo, 90% radio za Kolubaru, i ovo je iz njegovog jednog rada, gde je on dao sliku i objasnio šta se dešava kada se vrši obaranje nivoa podzemnih voda. Ajde da uzmemo jedan bunar, crpite vodu iz bunara, onda se javlja jedna ovakva depresiona kupa. Znači, ta depresiona kupa može da ima velike razmere. Ja sam, posle doći ćemo ovde, naveo recimo u Rusiji oblast Kurska, gde ima i više kilometara, znači, radijus dejstva. To je levak, to vam je jedna kupa, to je osnova kupe, znači, a ovde imamo 700-800 metara ove objekte koji su udaljeni, što znači da se svi ti objekti nalaze u domenu radijusa te kupe. Ja sam imao slučaj, evo da podsjetim, Vreoci, bunar gde je vodosnabdevanje i usled preteranog crpenja vode tokom leta došlo je upravo do te mehaničke sufozije i tu su, veštačio sam, objekti su, ovaj, čak je taj potporni zidovi nagnuti prema, jer su se našli u toj depresivnoj kupi, prema kupi i imamo čak da je pruga koja tu prolazi u Vreocima isto, no normalno pošto je to, da kažem, ne nasuti materijal, nego drobljenik, onaj tucanik, ali to je nekada se on nazivao tucanikom jer je klasično tako dobijan, sad je to drobljenik granulacija 36, od 3 do 6 cm, pruga se slegla. Znači, jednostavno, ovde vidi se obaranje i ako se vrši to obaranje, dolazi praktično do sleganja. Ovo je sada, kada je termoelektrana Obrenovac trebala da se radi, pokojni Milan Vuković je radio jednu studiju da se vidi uticaj površinske eksploatacije na praktično buduće sleganje. I onda su oni radili ta modelska istraživanja i tako dalje i došli su do zaključka da će tu biti sleganja do 40 cm, što je
i tekako, lepše kad kažem do pola metra, onda vam je to lakše, ne, shvatljivo. I ono što sam kazao, znači, evo vidite, to je sad ta naredna sličica, imamo znači, i horizontalna pomeranja, ima tu nečeg još drugog, ali to je teško vama objasnjivo, dolazi do oslobađanja napona, kad vi svaki iskop u terenu remeti to stanje. I mi imamo, posebno kada je 100 i više metara, dolazi do oslobađanja naponskog stanja. Da biste to shvatili, kada legnete, pa vas neko pritisne, kad skloni ruku, vi odahnete. Mi kažemo, došlo je do oslobađanja naponskog stanja. Kad vi sklonite 100 i nešto metara, to je gama puta H, to je došlo do oslobađanja naponskog stanja, tako da mi, pored ove mehaničke sufozije, imamo i to oslobađanje naponskog stanja i kretanje u horizontalnom pravcu prema kopu, normalno što se manifestuje na površinu terena, dolazi do sleganja. Znači, ovde jedan zaključak mogu, znači, da nemam potrebe da gledam to što je pripremljeno. Zaključak je jednostavno da je praktično da su te deformacije koje se javljaju u terenu, prvo imamo, moramo da govorimo o deformacijama u terenu, a te deformacije u terenu uzrokuju deformacije objekata, to je, osnovni uzrok je površinska eksploatacija. Tu nema drugog. Najbolje bi bilo, recimo kada bismo mi imali podatke kako je bilo pre nivo vode, pre početka eksploatacije. Nažalost, to nemamo. Sada bismo dobili da je nivo vode mnogo niži, znači oboren je nivo podzemne vode i normalno moglo bi ovde da se sprovedu detaljna istraživanja. I neko bi tražio detaljna istraživanja, ali ta detaljna istraživanja, to je toliko skupo, tu su stotine kilograma elaborata pregledati i tako dalje, otprilike moje mišljenje da bi se došlo do istog zaključka, jer može obrnuto pitanje da se postavi, recimo, nema kopa, nema ničeg, zašto su nastale te deformacije? Samo to, ništa više. Šta je? Ajde da kažemo ono, stara gradnja, ali, a nove? Zbog čega se sleže? Tako da, kažem, ovo je ono što se kaže studijskog karaktera, mada, znači, to je i neko prethodno znanje, ja imam kolege tamo koje rade, ja sam ih konsultovao njih, bilo je tu i nekih veštačenja i tako dalje, svojevremeno sam ja dosta davno, malo sam i zaboravio, isto je neka veštačenja tamo radio, tako da je praktično rezultat ove studije, odnosno zaključak studije je da je površinska eksploatacija uticala na te deformacije. Ovdje, vi u toj studiji imate tamo neke navedene primere, ja voleo bih da ih pomenem. Recimo za Veneciju. Snabdevali su se vodom i oko 7000 bušotina i praktično usled velikog crpanja te vode došlo je do sleganja. Ima i drugih uzroka, ali to je naveden je primer Meksika, onda primer Moskve i tako dalje, svugde gde se vrši preterano crpanje, čak i crpanje ne mora da bude voda, svih tečnosti, nafte, dolazi do sleganja površine terena i to nisu mala sleganja. Čim se sleže površina terena, mi imamo deformacije. Neko bi možda sad ne se setio nekog zemljotresa, kod zemljotresa se javaju x pukotine. Zašto? Zato što imate jedan udarni talas i onda oscilacije vraća i javljaju se. Nismo imali taj slučaj ovde. Tako da, zato što znam, negde veštačimo pa kaže to je od zemljotresa i tako dalje. Tako da, otprilike, ja bih ovim završio, nema potrebe da više dužimo, mogao sam i jednom rečenicom na početku da kažem, jednostavno, rudarenje utiče, ovo je samo jedan efekat uticaja rudarenja, znači efekat na deformisanje objekta. Postoje drugi efekti koje mi nismo, zagađivanje i tako dalje, zagađivanje podzemnih voda, potom zagađivanje vazduha i tako dalje. Mi o tome nismo se time bavili, nego samo deformacije, odnosno, da kažem, oštećenja na objektima. Eto, toliko. Hvala vam. Zahvaljam se, profesore. Ja ću još samo jednu stvar da dodam. Profesor je u svojoj skromnosti nije to rekao. Profesor je isto tako uradio jednu sličnu procenu u Kolubarskom regionu i da bih pokazao koliko je nivo njegovog poštenja, on je uprkos našim amaterskim pokušajima da ga ubedimo da nam kaže da su određena oštećenja koja su se dešavala u Kolubarskom regionu od sličnih uticaja, on je rekao da nisu.
Tako da možemo da kažemo da imamo pred sobom jedan sasvim objektivan ovaj, jednu objektivnu studiju, jer, na primjer, u nekim slučajevima u Crljenima, u Junkovcu, profesor je utvrdio da najverovatnije trenutno stanje kopova ne utiče na taj način na objekte i mi sa tim analizama nismo ni izašli, ali u slučaju Drmna se to pokazalo da je upravo utjecaj rudarenja. E sad, ja bih još, pre nego što ovaj, dam reč kolegi iz Zdravog Drmna, ja bih samo još rekao da u ovom trenutku se u Kolubarskom regionu, u drugom najvažnijem, odnosno prvom najvažnijem rudarskom regionu u Srbiji, se radi novi prostorni plan u kome se izbacuje obavezno udaljenje objekata od rudarskih, da kažem, rudarenja, od rudarskih radova, koje je bilo utvrđeno 2008. godine, gde je pisalo da je obavezno udaljenje 300 metara. Zašto govorimo o tom udaljenju? Zato jer vidimo ovde da je, evo i na ovoj, baš na ovom slajdu se posebno vidi, da su objekti koji su udaljeni 170 do 880 metara od rudarskih radova u Drmnu pod uticajem i da postoji uticaj. E sad, posredno profesorove tvrdnje potvrđuje i najnoviji prostorni plan u Kolubari, koji, iako izbacuje obavezno udaljenje objekata, uvodi nova raseljavanja u okolini u Kolubari, znači uvodi u selima gde su nam do sada iz EPS-a govorili da ne treba da bude raseljavanja, kao što su Baroševac, kao što su Junkovac, kao što su Radljevo, kao što su Medoševac, druga sela, znači dodaju se novi objekti za raseljavanje, to su sve ljudi koji žive na 100, 200, 300, 500 metara odstojanja od rudnika. I jedan od strateških stvari o kojima mi zapravo u CEKOR-u govorimo i o kojima takođe korporativni partner EPS-a, a to je Evropska banka za obnovu i razvoj, govori, a to je da je potrebno izraditi obavezni plan raseljavanja za cele operacije EPS-a, znači za sve njihove rudarske radove. Gde god EPS radi, on mora da utvrdi stanje, i ovo što je profesor malo pre rekao, to su skupe geološke istraživanja i mi ne možemo da ih finansiramo, ali bi bilo neophodno da i Vlada Republike Srbije, kao, da kažemo, vlasnik prirodnog resursa, ali isto tako i vlasnik kompanije, utvrdi obavezu da je neophodno da se urade istraživanja i pre svega da se urade jasni i uniformni kriterijumi za raseljavanje, jer mi vidimo da postoje i u Kolubarskom regionu mesta kojima se praktično krše ovaj prava i gde su ljudi prisiljeni da nastave da žive dalje, kao na primjer u Velikim Crljenima, dok, na primjer, u nekim drugim mestima, kao na primjer Vreoci, koje je profesor malo pre spomenuo, gde su isto ljudi okruženi sa rudarskim radovima i drugom industrijom, oni bivaju raseljeni. I u tom kontekstu mi smatramo da se nekim ljudima ovde krše pravo, odnosno ne dozvoljava im se da budu raseljeni, kao što je to u slučaju Drmna, dok u nekim drugim slučajevima se to dozvoljava, kao što je to, na primjer, u slučaju Vreoca. Mi zagovaramo i Vreoci da budu raseljeni, ali isto tako tražimo da bude i Drmno raseljeno. I u tom smislu, ovo što je profesor prezentovao, mi ne tvrdimo da je apsolutno i bezupitno i nedodirljiva istina, međutim smatramo da ima sasvim dovoljno dokaza da je to tačno i tražimo da se prema građanima u okolini Kostolca, znači Drmna, tog kopa Drmno i termocentrale Drmno, primene isti kriterijumi kao što se to radi u Kolubari u ovom trenutku, gde se izrađuje prostorni plan i gde se već sada implementira jedna vrsta plana raseljavanja, s tim da mi tražimo isto tako da se i u Kolubari i u Drmnu uključe građani u to, i ne samo u Drmnu nego i u celoj okolini Kostolca, da se uključe građani u taj proces i da se u partnerstvu sa njima donesu jasni kriterijumi, a to je da se uvede obavezno udaljenje od rudnika. To je jako bitna stvar i mi smatramo da će se na taj način zaštiti ustavno pravo građana, a to je pravo na nesmetano korišćenje imovine i pravo na zdravu životnu sredinu, pravo na snabdevanje vodom, pravo na neometano korišćenje svojih poljoprivrednih zemljišta. I u tom kontekstu mislim da su vrlo znakovite ove brojke koje je profesor stavio ovde, 178-180 metara udaljenje od rudnika čak ne garantuje da ćete imati ovaj bezbedne objekte. I sada bih u tom kontekstu te priče bih sada predao reč gospodinu Slađanu Periću, koji je žitelj Drmna, koji je, da kažemo, ajde, predstavnik i vođa te organizacije koja se zove Zdravo Drmno i koji će vam reći nekoliko reči o situaciji u Drmnu, o njihovim zahtevima i o njihovom mišljenju i šta bi oni očekivali od Republike Srbije i posebno od EPS-a. Zahvaljujem gospodinu Kalamaru, ja sam Perić Slađan,
predsednik udruženja Zdravo Drvno. Što se tiče sela Drvno, što se tiče ekologije, mnogo je zagađeno. Imamo veliki problema, znači sve što je rekao profesor, sa pukotinama kuća, sad treba da se radi taj treći blok proširenje kopova i elektrana, treba da se radi pruga, imamo veliki problema što se tiče ovoga, od 260 nešto domaćinstva u Drvno je potpisalo 180 domaćinstva za raseljavanje sela Drvno, ljudi koji znači žele da se iselu iz sela. Od 260 domova je 40 domova, ja mislim da je zapušteno, da nema niko da živi. To znači negde oko 80% žitelja je potpisalo peticiju da se selo iseli. Znači imaju probleme pukotine kuća, što ja znam, i zdravstveni problemi, vibracija, buka, prašina, dosta da utiče i pepele od ovaj u starom kostolcu koji ugrožava dosta i stari kostolac i Drvno. To, ne znam sad šta još, evo gospodin Zvezda, on je to malo bolje. Da, poznaje, ja sam malo to nisam baš... rečiti. Da. Mislim, postoji se, možemo ovako neku formu dijaloga da nastavimo. Mislim, osim činjenice da imate pukotine na svim objektima, imate i situaciju da se maltene svaki neki dan se dešavaju akcidenti u termocentrali gde elektrofilteri ne rade kvalitetno ili se gase, nismo ni sasvim sigurni šta je u pitanju. Mi smo dobili u CEKUR odgovor od inspektorata da je došlo do nekog kvara na tim filterima. Da ne pričamo o toj buci u kojoj ti si rekao buka. Da, imamo problem. Ispričaj koja je to vrsta buke i gde se to nalazi. To je, šta je to? U jednom delu tamo do Drobilane gde, znači to je blok 2 sela Drvna, pošto... Drobilana koja priprema ugalj za termocentralu. Da, drobilana koja radi i imamo problem, znači sa tu drobilanu i sa trakom. Da. Traka dosta, znači pravi i buku i... Jeste, mi smo i što je najveća stvar, znači dosta ljudi živi u tom potezu gde ta drobilana i tu ja mislim da je to baš... To je stalna buka. Mnogo kritično, da, stalna 24 buka i, sata je... Da. Znači, jeste. Buka. Jer u suštini ta drobilana stalno priprema ugalj za termocentralu i to je ono što sam ja na početku rekao. Pa imamo stalno javni interes, treba nam struja. Na stranu to da li je CEKOR za ugalj ili nije, u ovoj situaciji je bitno da kažemo da je javni interes je proizvodnja struje, ali isto tako je javni interes da zaštitimo zdravlje tih građana. Da. Spavanje u buci od 80-100 decibela je neprihvatljivo. Da. Mi smo imali juče jedan kolega u Velikim Crljenima, to je u Kolubarskom regionu, nam je doneo snimanje buke u svom objektu. On živi čovjek na nekoliko desetina metara od voza koji prenosi ugalj za termocentralu u Obrenovcu. Ja ću samo to reći da je tamo izmereno preko 80 decibela kada prolazi voz. Nešto slično je, ja sam lično više puta doživeo u selu Drvno, kada radi trakasti transporter, to je konstantna buka od jedno sigurno 50-60 decibela, mi smo to radili, merili smo na telefonima, postoji neki program na Androidu i izmerili smo kolika je buka otprilike, to je preliminarno dosta tačno. Međutim, s druge strane, kada se pokreće ili zaustavlja ta trakasti transporter, oni puštaju neku sirenu koja svira u dva noću, u tri noću, ali nije samo to, i sama termocentrala oslobađa buku. I mi smo već više puta u toj komunikaciji sa EPS-om smo ih tražili da se uđe u kumulativnu procenu šta se tu sve dešava. Nije to sad samo da ti pričaš, rudnik, eto, što je rekao profesor, horizontalno kretanje puca kuće, to je jako bitno i tim ljudima je tamo praktično njihovoj deci ugrožen život. Međutim, s druge strane, ti imaš i te druge pokazatelje i profesor je često nam je to naglašavao da treba da se okrenemo i na druge stvari, da pričamo i o vazduhu. Eto, mi šaljemo inspekcije, EPS u 5 posle podne pusti crni dim, znači da ili ugasio elektrofilter ili mi ne znamo šta je u pitanju, koristi naftu, znači jednostavno te neke stvari mi smo inače iz CEKOR-a i o tome će se tek čuti u sledećih nekoliko dana i možda desetak dana, mi smo radimo jedno merenje kvaliteta vazduha gde smo utvrdili vrlo visoke nivoje, ekscesne nivoje suspendovanih čestica 2,5 mikrona i 10 mikrona. Znači praktično ovo selo koje je okruženo sa rudnikom sa svih strana je isto tako jedna vrsta gasne komore i mi za javni interes proizvodnje struje i dižemo čitavu histeriju u zimu i ovi ljudi, ceo Beograd se greje, svi se grejemo na struju, mi moramo svi da počnemo da shvatamo da su ovi ljudi direktno žrtve te situacije. Jedna jako bitna stvar, i tu je isto i Slađan je isto u to uključen bio, ne postoje
zvanični sistematski pregledi zdravstvenog stanja da. Tih ljudi. Znači, oni su recimo tražili, oni su hteli da saznaju, ne možeš da saznaš stanje, jer su raspršeni rezultati, ne zna se tačno statistike bolesti, isto je tako i u Kolubarskom regionu. I na taj način se na neki način država štiti od sopstvenih građana, jer ne omogućava uvid u znači, sistematizovani pregled zdravstvenog stanja i oni ne mogu da, ako ćete tako pošteno da kažemo, ne mogu ni da tuže nikoga, ne. Jer oni ne mogu, nema šta će, kako će da tvrde da je povećana recimo akcidencija raka ili akcidencija kardiovaskularnih bolesti. Tako da, u tom smislu, slično je i sa ovim pukotinama na kućama. Znači, to je jako bitna stvar da mi kao civilna organizacija moramo da idemo po Srbiji da nađemo čoveka sa integritetom, da dođe i da uradi preliminarnu analizu, da vidimo zašto pucaju kuće. A isto tako se dešavaju u ovom drugom, u Kolubarskom regionu, gde naglašavam, pod pritiskom Evropske banke za obnovu i razvoj, se pristupa izradi jedne vrste plana raseljavanja i ja stvarno odajem priznanje EPS-u, odnosno ljudima koji su konačno shvatili da treba barem 1000 domaćinstava da se raseli. Ovde u ovoj situaciji, evo Laki je sam rekao, ljudi su prosto prepoznali. Jedna stvar koju smo mi već u jednoj prethodnoj prilici najavili i rekli, imamo tu publikaciju, odnosno studiju o stanju domaćinstava, stanju njihovog zdravlja koju je uradila gospođa Ksenija Petovar, koja je radila i plan raseljavanja za Vreoce. Mi smo tamo uradili detaljno, da kažem pod znacima navode, detaljno, relativno detaljan popis svih građana u Drmnu. Saznali smo njihovo, da kažem, ajde, imovinsko stanje, uticaj, znači stanje kuća, videli smo koje su popucale, koje nisu, ali isto tako smo uradili snimanje njihovog zdravstvenog stanja, u smislu da su oni prosto dali odgovore na upitnik, da li ima hroničnih i tako dalje bolesti. I moram da kažem da su, većina građana su se odazvali, znači možemo reći da imamo značajan broj građana koji se odazvaju na taj upitnik i imamo uvid u težinu stanja u Drmnu. I još moram jednu stvar da naglasim za građane ove zemlje, da se zna da većina građana ili veliki deo građana Drmna radi u Kostolcu. To je jako bitno. To nisu neki tuđini stranci kompaniji, to nisu neki ljudi padobranci i teroristi koji su odlučili, eto sad im se baš svidalo da naplate neke odštete i da opterete preduzeće, to su ljudi koji rade, čak što više ljudi kojima su i radna prava diskriminisana, da. Koji rade povremeno, privremeno, koji ne rade sa dovoljnom zaštitom, koji vise po objektima i nisu dovoljno zaštićeni, o tome ni ne pričamo. Znači, tako da se razumemo da su to u pitanju ljudi koji imaju tu, da kažemo, odgovornosti prema tom svom radnom mestu, pa ipak su spremni da istupe. Ja bih se samo još nadovezao, profesor što je bio rekao, što je bilo u pitanju vode i ovaj crpljenje tih bazena. 70. godine pre nego što je počeo kop da radi je u bunarima sela Drvno bila dubina vode do 4 metra, 5, kako gde, sve zavisi. Sada su oni, nema znači nigde voda i ova firma koja radi Georad ispitivanje, ona za potrebe kopa buši do 156 metra, tako sam ja bar čuo. Znači na 156 metra je sada voda u Drmnu. Da. Ima jedna važna istorijska činjenica, a to je u tokom tog upitnika koji smo radili, neka vrsta popisa koji smo radili sa žiteljima Drmna, smo saznali, nažalost ne možemo ni mi sve da saznamo bez nečije pomoći, smo saznali da je već početkom 80-ih, pa onda početkom 90-ih, znači u dva navrata je nuđeno raseljavanje građanima Drmna. Ondašnja generacija, početkom 80-ih i da kažemo krajem 70-ih, početkom 80-ih i početkom 90-ih je smatrala, ne znamo ni mi zašto, a profesorka Ksenija Petovar tvrdi da je to zbog toga što im nije dovoljno jasno i nedvosmisleno predstavljeno kakve će biti posljedice rudarenja, tadašnja generacija žitelja Drmna je praktično smatrala da nije problem i da će oni ostati da žive tamo. Međutim, prošlo je dosta godina, od 90. je prošlo 27 godina, 26-27 godina, ovi ljudi su stasali, to su ondašnja deca, to su sadašnji ljudi, građani, poreski obveznici ove zemlje, i oni smatraju da imaju pravo da im se obnovi isti onaj zahtev za raseljavanje koji je bio, to jest ponuda za raseljavanje koji je početkom 80-ih, odnosno početkom 90-ih nuđen. Očigledno je onda neko u vladama, odnosno u rukovodstvima države, bio dovoljno odgovoran i svestan. Neko je u kompaniji u to vreme bio dovoljno odgovoran i svestan. Neću dolazim u razloge zašto su neki ljudi u Drmnu
zagovarali da se ostaje. Verujem da je i onda bilo ljudi koji su shvatili da tu postoji opasnost. Međutim, sada kakva situacija stoji, prosto to je plebiscitarno da ti ljudi smatraju da treba da budu raseljeni. Ja ću reći da ovo nije sad tek tako palo s kruške ni da smo mi ovde. Mi već više od godinu dana zahtevamo od EPS-a da proglasi javni interes, odnosno da zahteva raseljavanje tog naselja. Mi smo predali upitnike, Slađan i njegovi prijatelji, kolege, poznanici, komšije, rođaci su prikupili te potpise. Već to je bilo negde maj-jun prošle godine, 2015. godine, znači prošlo je evo godinu i po dana od tog upitnika. Mi smo imali čitav cirkus manipulacije vezano za te potpise, gde je rukovodstvo Drmna smatralo da ima pravo da negira tu peticiju. Isto tako je EPS se oglušio o tu peticiju i isto tako nekim manipulacijama u komunikaciji oni su praktično nju odbacili. Međutim, mi sada sa ovom publikacijom, sa ovom analizom, smatramo da imamo dovoljno elemenata da tu komunikaciju obnovimo i pozivamo sa ovog mesta EPS, pozivamo sa ovog mesta Vladu Republike Srbije, posebno odgovorna ministarstva, to su životna sredina, građevina i energetika, da pristupe novom razmatranju, da ove građane pozovu i da nas pozovu kao, da kažemo, watchdog organizaciju kao to oko transparentnosti i da se pristupi toj komunikaciji, dijalogu, da i mi naše rezultate i naše materijale koje imamo prezentujemo, ako je potrebno da im prezentujemo i ove najnovije nalaze vezano za pukotine i da se u dobroj volji, u dobroj nameri pristupi tome. Ovi ljudi su, njihovo strpljenje je dovoljno, da ne kažem, šikanirano i oni su dovoljno bili zavlačeni i dovoljno je bilo priče da je, eto, moguće živjeti u Drmnu, jer to nije moguće i potrebno je da se ti ljudi rasele i mislim da je ovo na neki način početak našeg ozbiljnog rada na tome. Posle sve one strpljivosti i sve pokušaja skrupuloznog naučnog dokazivanja i tako dalje, mislim da svi treba da znaju da Drmno postoji i da ljudi u Starom Kostolcu postoje i da ti ljudi pate od pepelišta, od kopanja uglja, od buke, od mlevenja uglja, od spaljivanja uglja i da prestanemo da govorimo o javnom interesu da se struje proizvodi. CEKOR nije došao da zatvara termocentrale, mi nismo ludaci ni manijaci, teroristi koji hoće da zatvaraju termocentrale. Po svaku cenu mi znamo da struja treba. Mi promovišemo to da Srbija može da pređe na zelenu energiju, ali to je druga tema. Ovde se govori o održivosti i mi hoćemo da zaštitimo građane i Srbija mora da preuzme odgovornost za to i mislim da je to sa naše strane poruka za danas. Ja bih dodao ipak, ovo je neki savjet u kom pravcu trebate da idete. Kad se govori o rudarenju, znači moramo da uzmemo u obzir uticaj rudarenja, ja ću reći geološku sredinu kojoj pripada životna sredina i stvorenu sredinu. Pa kada govorimo o geološkoj sredini, da ne zaboravimo, znači imamo uticaj na litosferu, odnosno na teren, uticaj na hidrosferu, to su ove podzemne vode, uticaj na atmosferu i jedan element ovde možda ne treba zaboraviti, ta ugljena prašina i tako dalje, na ovo što oni zasade tamo i tako dalje, uticaj itekako bitan kroz organizam i javni interes je zdravlje. Ja zbog ovo govorim, meni kad neko donese med iz Lazarevca, ja kažem hvala, ne treba. Znači, ta hrana meni ne treba, treba mi sa Durmitora. Znači, javni interes je zdravlje, a to zdravlje, da ne idete samo na vazduh, samo na vodu, nego i ono što jedete. To je ta ugljena prašina. Pazite, u tom uglju nije on tako kvaliteta. Znamo mi, to je lignit, ima tamo i sumpora, ima svega. Sve to kad sagoreva i tako dalje, osjećate vi taj sumpor. Znači, imate... To je znači uticaj na geološku sredinu, jer neko govori životna, po meni je geološka, jer samo u atmosferi, biosferi, odnosno u atmosferi, litosferi, hidrosferi postoji život, pa je onda to životna sredina, i na stvorenu sredinu. Stvorena sredina su ti objekti kojima i mi pripadamo. Znači, kad budete, ne treba zaboraviti ni ovaj efekt. To je moje mišljenje. Eto, hvala. Mi smo u nekom trenutku otvorili diskusiju, sad pozivam i sve vas koji ste ovde da se pridružite ako imate nešto da pitate, dodate, kažete. Imam jedno pitanje, sačekajte mikrofon, izvolite. Aha, mogu ja lakše to da pitam i ovako, ali ajde sad da ga pitam zvanično. Jeste vi tražili od Šabića ili tako ove informacije o zdravstvenom stanju? Preko njega, odnosno preko te kancelarije. Nismo ništa tražili od njega.
A od koga ste uopšte tražili tu vrstu informacije? Molim? Od koga ste uopšte tražili vrstu informacije o zdravstvenom stanju stanovništva Drvne? Tražili smo od naših ljudi koji imaju i koji rade u zdravstvenom ustanovi. Da li bi moglo da se dobije? Da li bi moglo da se dobije stanje? Dobro, evo predlog da tražite to, jer to jeste informacija na koju imate pravo. Pa da tražite onda mi preko nekog tražili, koji je institucionalna. Ne, nego obratite se Šabiću, odnosno njegovoj kancelariji, šta, kako god. I onda zvanično postavite taj zahtev i onda to ide neki, evo to kao predlog, ništa više. Da li ima još nekih pitanja? Šta da se pita? Pa ne mene pitaju. Ja sam samo teo da dodam sa pepelišta si rekao da samo se diže prašina iz starog Ostolca, međutim, znači prašina i sa Drobilane dolazi i sa kopa zemlja, znači sve, da, bez obzira sa koje strane vetar duva, znači uvijek smo ugroženi. Eto, toliko sam teo da dodam. Profesore, pretpostavljam da, pošto je u planu proširenje rudnika, kako će se to dalje odraziti? Biće gore. Mikrofon sad. Svako proširenje kopa, tog površinskog kopa, znači, a proširenje podrazumeva dubinu, dubina opet podrazumeva znači i širinu, sve negativnije će uticati na stanje, govorim deformabilnosti, odnosno stanje stabilnosti tih objekata, jer sasvim je dovoljno stoji više metara, kako se bude znači produbljavalo, to će biti mnogo gore. Pogotovo niste vi sa jedne strane opkoljeni, vi ste sa tri strane, vi ste u kopu. Neću da kažem u grobu. Nego u kopu. Vi ste s ovim pitanjem o proširenju pogodili ste, vi ne možete to znati, ja nisam to spomenuo. Uglavnom, postoji jedna međunarodna konvencija koja se zove ESPO konvencija, koja se bavi prekograničnim uticajima određenih projekata. U Srbiji postoji nekoliko projekata koji imaju prekogranični značajan uticaj. Rumunska strana je tražila procenu uticaja za novu termocentralu koja se planira, nema još nijednu dozvolu, ali kao planira se termocentrala Kostolac B3, u isto vreme je tražila i mišljenje, odnosno postavila je pitanje šta ćemo sa proširenjem kopa Drvno, jer oni smatruju da i za to imaju pravo da učestvuju, zbog toga što kop se jednostavno povećava sa 9 na 12 miliona tona, to je povećana količina. Mi smo kao nevladina organizacija CEKOR je tražio informaciju od javnog značaja, smo iz ministarstva tražili i dobili smo odgovor od ministarke životne sredine da ne treba ni procena uticaja za proširenje. Mislim da u svetlu ovoga što je profesor rekao, ja bukvalno ni jednu reč dalje ne moram da trošim. I odgovor je čak bio mi nećemo ići u širinu nego u dubinu. Tako da bukvalno je profesor, mislim ja nisam iskomunicirao s njim ovaj odgovor od ministarke, ali u suštini u rudarenju je i dubina zapravo širina. Imate situaciju, ja ću ponovo da dam paralelu sa Kolubarskim regionom. U Kolubarskom regionu se sad u ovom trenutku, kao jedan od strateških projekata za budućnost, se planira otvaranje takozvanog južnog polja od Vreoca prema Lazarevcu. Tamo ugalj stoji najdublji slojevi, to je negde 150, 200, ko zna koliko metara, nije sad toliko bitno, međutim, zbog tehnologije površinskog kopanja, što je dublje, to je zapravo i šire. Znači, ti moraš da bi obezbedio terase, evo tu je profesor i dao, ovo je inače jedan, tako da kažemo, šematski prikaz šta se tu zapravo dešava pri kopanju. Ti da bi došao do tog uglja na toj dubini, tebi je neophodno da zapravo praviš terase. E sada, u Drvnu, ukoliko je odgovor ministarke tačan, da idu samo u dubinu, a ne i u širinu, a ona misli ne ugrožavamo sela koja su udaljena, međutim, to nije tačno. Prosto, ovi geološke pojave o kojima je profesor govorio, ta kupa, znači, to isušivanje koje dovodi sve, znači sve više proširuje uticaj. Znači, to je još jedan od elemenata koji smo mi u CEKOR-u već predvideli i videli smo da to dolazi i u suštini će to biti isto jedan od zahteva da vidimo, no, šta se dešava sa tom procenom, jer pazite, vi sad da dodete kući i da, na primjer, hoćete da izgradite ambar za kukuruz, ne znam čime se bave vaši stari roditelji na Zlatiboru, vi biste morali dobije dozvolu.
Znači, ne možeš doći pa graditi tek tako nešto. Da ne pričamo o nekim malo većim objektima, kao na primjer, hoću da izgradim kanalizaciono crevo ili hoću, ne znam nije šta, tu moraš čitave komšije i ne znam nije studije, a mi ćemo ovde da dignemo sa 9 na 12 miliona tona, produbit ćemo kop, još ćemo više da proširimo uticaj, još će biti više otkrivke, još će više biti pepela i sve tako se akumulira, ja samo govorim još i još i još, i odgovor je ne treba ni procena uticaja. Mislim da to govori o diskrepancijama u pristupu, a pri tome svemu, videli smo kolika je žestoka diskusija oko priključivanja Evropskoj uniji oko jednog poglavlja 26. Zamislite kad dođe poglavlja 27, u kome se radi o životnoj sredini, koja je praktično najskuplja, najteže poglavlje, gde vi imate otvorena kršenja gradnje bez dozvola u Drmnu, grade se odsumporavanje i dimnjaci u 200 metara bez dozvola, i isto tako gradimo nov rudnik, praktično 3 miliona tona, to je nov rudnik godišnje, to su na decenijskom nivou, to su desetine i stotine miliona tona, znači nekoliko desetina miliona, nećemo sada preterujemo, ali nekoliko desetina miliona tona do 2050. i neko kaže da ne treba ni procenutice. Mislim da je to, da ste baš nabasali na jedno dobro pitanje i zato sam te ovako malo šire da odgovorim. Sam zbog ovi, koliko udaljena rumunska granica? Pa rumunska granica je, ajde da ne preterujem, znači 10 do 15 kilometara je daleko. Da, vazdušno i u svakom slučaju, znači, preko ESPO sekretarijata, i to je vredno da kolege novinari koji nas prate preko streama i ostale zainteresovane javnost, da isprati situaciju da je zapravo Rumunija postala legitimni partner, odnosno legitimna zainteresovana strana u našim projektima, jer Rumunija je svesna da na 10 km ima uticaja. A mi pričamo 100 metara, 200 metara i naša vlada negira da tu postoji uticaj, tako da to su ovako malo čudne stvari. Mogu da dodam, procena uticaja ako se ne radi, kad je površinska eksploatacija i ovo, pa neće da se radi valjda za jednu šupu. Tako je. Mislim, to ovo je van pameti. A ovo što ste, znači svako produbljavanje, ne treba tu mnogo logike, iskopajte temelj za kuću, probajte da kopate dublje. Znate zašto se obrušava? Zato što priroda teži ravnoteži, ono s gornjeg dela gura dole. Uvek, u ovom slučaju, znači, te kosine, koje su jako, znači, visoke, te stenske mase ne mogu da izdrže stabilnost po tim, nego dolazi do seljanja masa, da kažem, kliženje u tim kosinama iz gornjeg dela u donji. Tako da produbljavanje, neminovno, hteli oni ili ne, izazvaće mnogo veće deformacije, znači, ne samo ovaj efekat obaranja nivoa podzemnih voda, nego i stabilnost. Znači, sam kop će se širiti, ne moraju oni da ga, jer to je velika dubina. Kažem, temelj nisko napravite za kuću, desit će se to, to je plitko, a stoji nešto metara, 200 metara, to je neminovnost, tako da, a kažem, za procenu, pošto mi je poznato za neke objekte, onako, mnogo, mnogo, koje neuporedivi su, radi se procena uticaja, gde nema uticaja, skoro, ne baš da nema, ali tako, a kod površinske eksploatacije i kod podzemne, da se razumemo, mi imamo rudnik Sladaju i tako dalje, gde su, odnosno, hajdemo na Soko, sleganje na površini terena, iako je na 400 metara eksploatacija, sleganja površine terena se, tako da je procena uticaja obavezna, po meni je sad. Samo bih hteo da se nadovežem, profesore, sa vašim ovo što ste pomenuli, ovu dubinu kopa, kao bivši radnik kopa Drmno, nažalost sada penzioner, iz zdravstvenih razloga. Meni je to jako poznato, jer sam radio kao prvi bagerista na tome bageru, koji kopa taj, tačno mi je poznato, znači nemoguće uraditi dubinu, a da se ne uradi i kosina, da se širim. Samo sam teo to da se nadovežem, baš zbog toga kao bivši radnik kopa, koji je, nažalost, već 11 godina u penziji. Hvala. Ja bih se molila samo profesora, da bude malo direktniji, znači pukotine postojeće mogu samo dalje da se šire, a širenjem pukotina dolazi do rušenja. U nekom krajnjem stadijumu. Broj pukotina će se povećavati, postojeće će se širiti, sleganja će biti veća, što znači uopšte deformacije, gro objekata će postati, neće moći da bude upotrebljiv za stanovanje. I još jedno pitanje za gospodina Kalmara.
Cekor je ovde, Zdravo Drvno je ovde, da li imate još nečiju podršku? Pa, kao što sam rekao na početku, mi za jedan od značajnih partnera, bez obzira što mi baš nemamo uvek dobro mišljenje o tome, je praktično ta Evropska banka za obnovu i razvoj, koja je korporativni partner EPS-a i koja ima vrlo visoke standarde, mi bar mislimo da su dosta visoki standardi što se tiče zaštite životne sredine, što se tiče zaštite građana od infrastrukturnih projekata. Isto tako imamo i mrežu nevladinih organizacija u Srbiji koja se bavi, znači, da kažem, ajde, monitoringom procesa priključivanja Evropskoj uniji. U okviru Evropskog pokreta imamo konvent, a isto tako imamo jednu grupu organizacija koja se zove Grupa 27, i isto tako imamo i inostrane partnere, nevladine organizacije, i imamo mnoštvo nezavisnih eksperata, evo, uključujući i profesora koji je postao jedan od naših, da kažemo, poznanika, prijatelja, saradnika, koji ovako ili onako podržavaju naš rad. I da, mi smo isto strani plaćenici, kao što je i EPS strani plaćenik, pošto EPS uzima kredite od Evropske banke, uzima kredite od Svetske banke, uzima kredite od Nemačke banke za obnovu i razvoj, uzima donacije od Evropske unije. Ja svaki put kad odem na oslobađanje poreza za evropske projekte, uvek vidim pred sobom elaborat EPS-a, znači da EPS uzima milione strane pomoći, i niko ne govori EPS-u da je strani plaćenik. Ja bih samo rekao da to što mi dobijamo od stranih ekoloških donatora pomoć svedoči o tome da su strani poreski obveznici, znači građani strani drugih država, Holandije, Nemačke, Češke i ostalih država, svesniji o negativnim uticajima finansiranja infrastrukturnih projekata nego što su to građani u Srbiji. Meni je žao što ne mogu da dobijem 10 evra ili 5 evra članarine od građana za čija prava se mi borimo, jer to se odmah smatra, ne znam nija kakvim, sablazan neka. Ja hoću da kažem, vi vidite, ovde imam ja naziv, moja funkcija, monitoring svetskih finansijskih institucija. To je sad ovako neka padobranska tema, međutim, to je monitoring održivosti rada Evropske banke, Svetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda. Ko to finansira? Zainteresovani poreski obveznici država, koji su kontrolori tih finansijskih institucija, i ti zainteresovani poreski obveznici zahtevaju da EBRD ne ruši kuće u Drvnu. Znači, EBRD kao finansijer EPS-a ne sme da ruši kuće u Drvnu, ni u Kolubari, rudarskim projektima. Isto tako EBRD, Evropska banka za obnovu, ne sme da finansira, ne znam nija kakve projekte, nuklearnu centralu, zato jer ugrožava globalnu održivost. E, u tom kontekstu, mi imamo partnere koji nam pomažu da komuniciramo sa stranim vladama, sa Evropskom unijom, sa drugim institucijama koje su uključene u ovo, kao što ste čuli, i ESPO konvencija i tako dalje. Znači, postoji veliki broj partnera koji su svi zainteresovani da Srbija sedne na zelenu granu, odnosno da ima održivu ekološki, socijalno i ekonomski održivu ekonomiju. Mislim da imam još pitanje. Jedno pitanje samo za profesora. Kakve su šanse ljudi da, recimo, tuže EPS, odnosno Kostolac, za ove poremeće, pukotine i tako dalje, koje imaju na kućama? Da li mislite da mogu dobiti proces neki? I da li znate da li uopšte bilo takvih procesa? Ne znam da je bilo takvih. Ja jesam negde veštačio u Kolubari, ali to je bilo pojedinačnih slučajeva. Bili su to najčešće, da kažem, bila su to ona domaćinstva koja su u blizini kopa, i dosta one gde sam ja veštačio, oni su dobili. Međutim, ovo je u pitanju čitavo selo. Nije tu jedna kuća. E sada, koji je postupak? Kako bi oni trebali? Da li kao čitavo selo, da li to mi nije... Nisam o tom razmišljao. Kako procenjujete ovako, potpuno slobodno, znači pričama i tako, i objašnjavali, da li bi imali šanse da dokazuju ili ne? Imali bi šanse da dokazuju, ali sve zavisi. Mislim, trebate da znate ko je EPS. Da, naravno. Moram ja da intervenišem. Evo, ja nisam uspeo da dobijem dozvolu advokata koji upravo brani jedan slučaj odštete u Drvnu. U tom slučaju je ova naša, nalazi ove naše publikacije su već smo pokušali njihovo korišćenje, i sudija je, znači u Požarevcu se dešava suđenje, sudija je već tražila
dodatno veštačenje i naš advokat, za kojeg nisam dobio dozvolu da kažem ko je, niti sam dobio dozvolu da kažem koji je slučaj u pitanju, međutim oni moraju da traže izuzeće sudije, zbog toga što je jasno da se stavlja na stranu EPS-a. Sličan slučaj smo imali u Velikim Crljenima, gde se kop nalazi na 100 metara od kuća. Nekim od tih kuća su nastali očigledno nastale pukutine samim dolaženjem kopa. Imamo situaciju da je zvanični sudski veštak dao mišljenje o ovome što je profesor nazvao nekog drugačije, ja ću nazvati podzemnom erozijom. Znači, dao je mišljenje da postoji podzemna erozija, da u Velikim Crljenima pucaju objekti zbog blizine kopa. Međutim, sud je tražio dodatno veštačenje, praktično ukidajući zvanično mišljenje, da kažemo, licenciranog geologa, i to dodatno mišljenje, ja neću reći ko je dao to dodatno mišljenje, ne želim da sad uvlačim tu temu, ali uglavnom to dodatno mišljenje je bilo direktno kontradiktorno, tako da praktično u našoj zemlji dva geologa, kao maltene kao da pričamo o Van Gogovoj slici, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, što je odsekuo, nekom se sviđa što je odsekao, nekom što nije odsekao, ali u svakom slučaju, znači, imamo situaciju i svesni smo toga da EPS ima neformalnu moć nad sudovima. To smo imali i u situacijama raseljavanja u Kolubori, međutim ovde sada vidimo da to postoji i to je jedna teška bitka i mi smatramo da je neophodno da građani budu u tom smislu hrabri, a mi ćemo sa naše strane institucionalno pokušati da pomognemo da i sudovi budu dovedeni u red u tom smislu, da ne budu pristrasni, da ne budu na strani. I u ovom što ste vi pitali, jasno i nedvosmisleno, od 1 do 10, mislim da sad nije ni 2 ni 3 mogućnost da neko dobije, čak i sa najluđim i najboljim dokazima. Prosto konstantno nam se podvaljuje taj javni interes da kao štitimo EPS od građana i praktično imamo jako velik problem sa konfliktom interesa stručnjaka koji i sudija koji pristrasno sude. I poslednje moje pitanje, neću se sigurno obećavam javljati, to je od tog stanja koje sada ste objašnjavali do Strasbugora, koliko stepenica ima? Imamo u Kolubari, ali to je više vezano za raseljavanje, mislim da još niko nije išao u tom pravcu da iscrpio sve. Nažalost, postoji tu i problem da bismo stigli do Strasbura, ja mislim da je neophodno da se ponesemo, da pokušamo da adresiramo i pitanje proglašavanja javnog interesa, načina ulaženja u posed eksproprijacije, onda analize zakona o rudarstvu, analize regulative, odnosno kako životno-sredinska regulativa uopšte ne prepoznaje obavezno udaljenje od industrijskih, odnosno rudarskih objekata. Vi sad u ovom trenutku nemate, mi smo pokušali da nađemo, ima nešto što liči na to, međutim vi nemate nijedan tačno podatak, u odnosu na buku mora biti toliko, u odnosu na vibracije mora biti toliko udaljenje ili tako dalje. Recimo, krajem 80-ih to je bilo. Znači, vi ste imali industrijske objekte koji su morali biti zbog buke udaljeni kilometar takva i takva vrsta objekata. E sada, kao što sam na početku rekao i dobro je da se to ponovi, kao Švaba tralala, 2008. godine prostorni plan Kolubare je utvrđivao obavezno udaljenje u pravcu naselja 300 metara. I mi smatramo da je to najbolje dostignuće koje je postojalo. Očigledno je da su tamo neki moralni ljudi sedeli u timu koji su radili taj prostorni plan i mi smatramo da to mora biti početna osnova za diskusiju o tim stvarima, jer očigledno je ne samo u slučaju Kolubare i Kostolca, nego i budućih nekih rudnika koji će se graditi, da je to neophodno da se uvede. Čak to može da bude u nekom smislu i formalno, artificijelno, ne mora uvek da znači da će ti ljudi na 300 metara baš biti pod tim uticajem, međutim, očigledno je da u ovim rudokopima, ovim lignitskim, apsolutno svugde postoji taj uticaj. Da li je on ekološki u smislu vazduha, vibracije, prašine, dima, samo zapaljivanje uglja, kao što imate i u drvnu imate i u vreocima. To su pojave koje ljudi ni ne znaju. Mislim, samo zapaljivanje. Jednostavno imate odloženu jelovinu, ona se u prisustu najosnovnija hemija, ugljenik plus kiseonik jednako je zapaljivanje. Tako da vi imate samo zapaljivanja, a da ne pričamo o geologiji, o vibracijama, o sleganjima terena. Tako da to je, odgovor nije uopšte jednostavan, jer kad bi došao u Strasbur, oni bi rekli, sad šta? Znači, mislim da je zbog toga imovina najbolja
tačka i mi u tom pravcu idemo da iscrpimo, da pokušamo da se ljudi žale ovde, kad budu odbijeni, Ustavni sud i onda Strasbur i gotovo. Jer izgleda drugim načinom ne može da se razgovara. Ako nemamo više pitanja, ja bih se zahvalila svima vama što ste došli, našim govornicima. Zahvaljujem. Hvala. Hvala i vama.